Poštovane kolege, utorak 6. avgusta iznenada je preminula naša draga koleginica doktorka Milena Avramović, specijalista fizikalne medicine. U ime zdravstvenog centra, rodbini, izražavamo najiskrenije saučešće. Stoga vas pozivam da minutom ćutanja odamo počast našoj dragoj koleginici. Slava joj. Doktorka Milena je rođena 17. oktobra 1966. godine u našem gradu. Osnovnu školu je završila u Loznici, gimnaziju Vuk Karadžić u Loznici. Fakultet i specijalizaciju je završila u Beogradu. Ceo svoj radni vek je provela u našem zdravstvenom centru i slovila je kod nas za vrsnog specijalistu, isto tako i čoveka divnog, koji je uvek imao pune reči, toplote, razumevanja, hvale za sve kolege, pacijente, saradnike. Bila je uvek posvećena poslu, bila je profesionalna. Tiha, umerena, povučena. Sigurna sam da će kao takva biti upamćena među nama, među našim građanima, svojim pacijentima. Sahrana doktorke Milene Avramović će se obaviti 16. avgusta 2024. godine na groblju u Klupcima, a opelo će biti služeno istog dana u 13 časova u dvorištu porodične kuće u Klupcima. Poštovana rodbino, uvažene koleginice i kolege Milenine, dragi prijatelji, želim da vam se zahvalim u ime porodice Avramović. Ja sam Ljubo Đokić, ko mene poznaje, njen zet. Kako sam upoznao vašu koleginicu Milenu, pa još kao student upoznao sam njenu rođaku i kad je njena rođaka saznala odakle dolazim, kazala mi je, ja imam tetku u Loznici. Tad mi to ništa posebno nije značilo. Kasnije se ispostavilo da sam ja sa Vericom se oženio, vratio se u Loznicu da radim i ona me povela da upoznam njenu tetku i njenu rođaku. S obzirom da smo zasnovali brak, videli smo da žive u kući koje imaju sprat. Rođaka i njenu otac i majka su živjeli u prizemlju. Mi smo se dogovorili da mi onda iznajmimo, pošto nam je trebao stan, da iznajmimo sprat. I mi smo iznajmili sprat i tako sam ja živeo 9 godina u njihovoj kući. Tu mi se rodio je moj sin. Milena je tad bila gimnazijalka. Često smo ujutro odlazili ja na posao, ona u školu. I negde kad je završila gimnaziju, želi da upiše fakultet, s obzirom da je moja pokojna supruga bila lekar, ja sam ih vozio u Beograd na prijemni ispit, odlazio, s njima preživljavao sve to čekajuće rezultate i tako dalje i tako dalje. I nekako smo se toliko zbližili kao da je ona moja rodbina, a ne rodbina moje supruge. Posle povratka s fakulteta bili smo vrlo bliski, naravno ona u našoj kući, mi u njihovoj, a dok sam živeo u toj kući, iskreno rečeno, imale tako divne roditelje da kad se vratim s posla, oni su bili tihi, naravno, da mene ne uznemiravaju kao navodno umoran sam. Dakle, jedna baš divna porodica. Milena je, nažalost, tokom svog dosadašnjeg rada imala jednu krizu i tad je moja pokojna supruga i ja bio neko ko je bio njoj najbliži. Našli smo se na usluzi, borili smo se da izvučemo iz toga i ona se ponovo vratila poslu. Da sudbina uradi svoje, kad je počeo COVID, moj sin je dežurao
u COVID-u. Milena mi je kazala, ja imam kuću prazna, zašto se ne vratiš da ne biste jedan drugog inficirali, odnosno da ti si ipak stariji. Ja sam se vratio u njenu kuću i zadrža se, ne vrati se, ovo se desilo i tako sam ja neko ko je, eto, bio sad na usluzi za sve ove aktivnosti. Neke joj je laka zemlja i hvala još jednom što ste došli na ovu komemoraciju. Hvala vam. Govorim, Milena nije bio sam koleginica. Mi smo imali privatan kontakt. U sve ovo sam bila upućena, o čemu je Ljubo govorio. Zvala se me, naravno, u popodnim satima uvek da vidim kako je. I uvek sam imala razumevanja za nju mnogo više nego za sve ostale u slučaju. Sad mi je stvarno jasno zašto. Neka je hvala i večna je slava.